ljudi, da li se vi radujete što idete na more? Mislim kao, da li i idete na more? Letit ću u ponedeljak, 22. juna, za 3 dana, da vam kažem. Tako, i tamo ćemo biti sa nerođenim bratom i bratom. Dva brata, nerođena. Od strine i od čiče, da. Tako da to. I tamo ćemo raditi svakakve ludnice, bukvalno ćemo snimati mnogo dobrih videa, klipova i sve. Bukvalno ćemo, ako želimo, i mi ćemo snimamo, tako da to. I pišite da li vi idete na more, ako idete, bukvalno, i pišite da idete. Bukvalno to će biti nešto na našu životu što će biti za mene, bukvalno, ja to sebi kažem, a vam je lepše nešto drugo. Tako da to. To je bilo to. Ćao!